A kad smo već kod sprženog mozga, idemo do naše splitske poslovnice gdje nas čeka naš dežurni komentator ispravnog rajtstava Bernard Perić-Dena, koji je u cijeloj ovoj situaciji sa Eurosongom odlučio popričati sa svojim gostom iznenađenja koji se zove Tonči Huljić. Evo ga, možemo početi. Kamera snima mene, jel? Sve ste? Se vidi dobro crno. Dobro je. Brate, ovi stol ću ti uzeti, ovi stol mora uzeti, ovo će biti bolje nego šprajska. To je iz serije. A to je iz serije. Moje nešto dogodilo se s prošle, nema pojma šta, ne znam. To je... Dobro je. Moram ti reći, Huljiću, da ti je stan prelijep, odličan. Ovo ti bit će i ole sve moguće, ali tako, pretpostavljam. Ovaj kat, donji nije. Donji nije, ko je donji? Donje nisu. Donji kat, to su drugi. Pola grašo, pola dor, aj neće. Da, sad kada čovjeka niste počeli. Zna sam da, da mi ovo nije trebalo, zašto... Zašto, nisam ga satrao, sad te satrao, prosto. Nije problem to što... Dobro, onako idemo cijeli razgovor iz početka, tako? Pa može, aj. A evo, jesi gledat, Dorus, baka prasek, to je kaj, nešto dobro, bolje od bolji. Koji baka prasek? Baby lasagna. Dobro, aj, kako baby lasagna? Baby lasagna, aj, eto viš. Ljudi šalju pjevača, mi šaljemo kuvare. Znaš šta je meni jedino žao? Žao mi evo čovjeka koji prima takve pisme. Na dobro, znaš. Kako ih prima? Biće ovako. Dobro, pa znaš. Pa... dobro je. Čekaj, ti nisi radio ovu pismu. Baby lasagna. Nisam. Nisi? Ne. A dobro, mi se upoznali prije toga i surađivat ćemo, nešto ćemo napraviti zajedno. A to je dobro, viš, mali ga upozna, odmah osvoji dobro, a njemu ni pismo radi, a to ja hoću. Slušaj, znači ovako, ja hoću sad, znači ja mislim da mali nema šanse, da ćemo se mi osamotiti. Baby ima šanse i bit ćeš ugodno iznenađen. Po meni, trebali bi pobijediti ili Italija ili on. Tamo ovako, znači ja sam to sinoć kad sam gleda tu Doru, ovo ono, to je krivljavina, brate. Ono nije hrvatski jezik uopće. Dobro, svakome se može desiti da neki loš trenutak u životu, njemu se desio taj... Oprosti, misliš na ovo? Ovoga? Jesam, mislio sam na to, desilo se, to se desilo... Je, sam je jasno zašto u veljači bude Dora, zato jer se mačke pare, pa mi je to jasno. Dora baza je. Eurovizija postala je užas. Skandinavci jedni drugima 12 bodova. Pa si još šta su meni su tili izbaciti. Pa zato ti govori. I onda su, su pobjedili. Skinili mi bodovi i pobjedili. Tako je, Britanci, Irci drugima 12... Mi iz Srbije jedni drugima 12 bodova, pa to ne jasno. Zašto ne? Pa to je ludo. Naši izvođači su tamo dobrodošli, njihovi izvođači ovdje. Pogledaj kako prolaze. A zna kako prolaze, zato je govorim. Krivo mi je. Ali ovako, ja sam ti ja doći. Meni je Grašo reka, moraš otići kod Huljića. Ja hoću svoj Doru, Huljić će ti odmah napravi hit. Znači, govori, on ti napravi pismu, hit, da ti čer, duša od čovjeka, šta god treba, on ti da. Ali tebi, rekao sam i 5 minuti za Ruško, nema me zezat. Pa slušaj sa i ovom, ne moraš da ti duže treba, evo, slušaj. Mogu li ja što reći u ovom intervju? Dobro, neću ništa. Dobro, ajmo rećeš, ali kada ta prvo pita, pa što onda reći, ne daš mi pita, brat. Ali ovako, ajde da ja preskočim tu tvoju distribuciju, ti odmah meni reci odakle kradeš pismo, pa ću ja ići tamo. Ili Bugarska? Rumunjska, ko ima još... Ti šetaj po Evropi pa traži, pa ti kradi. Ali, znaš, meni za svaku pjesmu treba 5 minuta, pa to zato ali, ali do tih 5 minuta trebaju sati da dođu. Dakle, da nema... Volja, molim te, znamo se. Evo šor, to ćemo ugasiti kameru. Da, brate, evo, aj, pričat ćemo samo 4 oka, izgasi kameru, pričat ćemo 4 oka, baš da vidimo. To je sekund. Stržene, meni je svejedno. Aj, slušaj ti, nemoj pilat, nego aj donesi tamo napravi kavu, oš ti šta popit. Pa u mojoj si kući, ja znam, ali kad ti nisi ponudio, onda ću ja, aj ne skuva nešto tamo napraviti. Pa nisam imao vremena, od kad si ušao u kuću, stalno govoriš, samo, ja se samo vladam kako i vi kažete, ništa drugo. Ja sam samo sjeo ovdje, ništa drugo ne stiže, rekao sam da sam sam, da nema nikoga. Znate, što radiš ti tamo? Šta je bilo, evo? A dio niša. Pazi malo ono šta je. Se nešto palo tamo? Nema kave dole. Pa kako dobro, nema? Ima dole žena pa je pitaj. Ima Mira, pitaj Miru, zove pitaj. Huljićovi... Kava ti je... Pitaj Miru. Dobro, pa sam kao nema veze načinka. Nego recimo, ovo je dobro što si ti osvoja, to je... Ma i 4-5. Aha. A šest puta sam bio, ne... Aha, ne to, nego pitaj su to prave ili su to replike kao ono Kinezi. Ne, prave, pa vidiš, prave. Imaš kamene, imaš metalne, u početku ti bile metalne. Dobro je, pa zato pitaj. Ništa, eto, mi moramo ići. Bilo mi je drago, moram nešto iskrsno je požuriti. Ali intervju, šta je ma ovo bilo? Ma je, slušaj, aj nemoj samo u kužinu uđi 2 minute dok ne odim. Evo, tako mi treba jer imam srca.
Pa onda pristane na ovakve pizdarije. Šta je ono palo?